Manela. Ti balkansko došla u Beograd? Jesam. A, iz Valjeva. Iz Valjeva, da. Na autobus, pa balkanskom u centar. Jes. Davno beše. Biće mi jako neobično da pričam sa tobom, jer kao i ostali deo Srbije i dalje sam pod utiskom serije Nepobedivo srce, ja vidim lik. Malo stariji. Malo stariji, sad je neobično. Kako se zovu ćerke, Petra? Marta i Petra. Marta i Petra. Slavetom Gutovićem. Je voliš da pričaš o godinama? Sa prijateljicama, ne javno. Ma javno, nemam još uvijek taj problem. Nadam se da neću ni imati. Pričamo naravno, pričamo o promenama koje donose godine. E, donose? Donose. Znači da te pitan kao da ništa ne znam o toj temi. Ima neki promen, a posle 35. Pa da donose, razne promene i lepe. Pa ja mislim da ima i više lepe. Ja stvarno mislim, ja mislim da su ovo najbolje godine. Ovih dana si jedna od 2-3 najomiljenije srpske glumice, ali lepo ići ulicom, na pijacu, u prodavnicu. Jes, šta kažeš? Pa jes, lepi su komentari, vole te šotrine serije, narod voli to. I iščekivali su i lepo komentarišu. I onda si iznenada, svi kažu, jo Bože, što si mlada. Pa ja zato igram starije uloge. Da bi mi onda svi ulicom govorili koliko sam mlada, lepa. Pa dobar je osjećaj. Skroz je dobar osjećaj. To Ceca Bojković uvek govori godinu, dve više da ima. I onda kad sam je pitala zbog čega, kaže, pa ja tako kažem, imam 2-3 godine više. Onda kažem, ne moguće, pa vidi kako si lepa. I onda uživaš pola sata u tome. Put Balkanskom je Valjevo, Beograd. Da. Taj prvi put, naravno, dovezao me tata, roditelji u stvari, ali onda iz nedelje u nedelju balkanskom, baš balkanskom. Iz nedelje u nedelju, a onda, kako je vreme odmicalo, sve ređe i ređe. Sad retko prođem tuda. A čekaj, kada su te mama i tata doveli u Beograd, ti si tad došla da požeš prijemni... Prijemni na medicinskom fakultetu. Da. Jesi li jedinica? Nisam, imam stariju sestru. A što ti ipak doveli? Pa jesu, starija sestra već bila tu, ali pa ne znam, možda su to i u stvari zbog sebe radili. Teško je to, taj rastanak, to odlaženje dece sa 18 godina. Ja to sad iz pozicije majke, tek vidim koliko je teško, a ja sam se radovala. Posebno što mi je starija sestra bila ovde, za koju sam ja vrlo vezana i onda je to meni bilo jedna nova avantura u koju ulazim, tako sam ja tad razmišljala. Čemu si se radovala? Iskreno, veliki Beograd, mnogo klubova, restorana, pozorišta. Veliki Beograd, konačno bez kontrole neke konstantne. Pa radovala sam se naravno svem onome što donosi taj, ne znajući tada šta sve donosi ovaj život, kad je potpuna odgovornost na tebi. To je ljudi koji su u Beogradu prosto negde ne mogu ni da shvate. Ja mislim da su oni uskraćeni. Odrastati u nekom Valjevu, Čačku, Jagodini, Podgorici je potpuno drugačije nego u Beogradu. Potpuno drugačije. Smirenije, ušuškanije, onako sa tim nekim divnim šmekom provincije, koji je meni nezamenjiv. Ja mnogo volim što sam odrasla van Beograda. I što sam imala priliku sa 18. da se odvojim od roditelja. Čim su se mama i tata bavili? Bavili su se, prosvetni radnici su bili. I mama i tata. Su bili strogi? Tata jeste, mama nije nikad. Izlazak si imala do kada? To je, počela sam, ne znam, to je smešno u 8. razredu kad sam zamolila da izađem, šetala sam do 7 sati. Ovo je čak dobro. Ali sam završila srednju sa izlaskom do ponoći, do 12. Dobra si. Sad se izlazi u ponoć. Jeste. I kako ćeš ti svoje, Marto i Petru? Pa ne znam, vidjet ću kako će vreme ima do tad, čini mi se, mada će brzo proći, ali pa pokušat ću, prosto bit ću u skladu sa vremenom i u skladu sa sobom, da sa svojom svešću o tome šta može, šta ne može i vidjet ćemo. Kad si došla u Beograd, gde si počela da živiš? Dom ili iznajmljeni stan? Ne, u iznajmljenom stanu. Nisi nikad bila u domu? Nisam. Mama i tata nisu dali? Pa nisam nekako je, ne znam, nismo ni uzimali tu opciju. Nas dve smo bile smo u stanu, onda smo se brzo, posle moje druge godine smo se razdvojile, čak i ja i sestra, ona je živjela sa svojom drugaricom, ja sa svojom. To pametno? Pa jeste, čak i to. Onako imalo je neke draže i to, posećivale smo se i... Lepo je bilo, nekako više se i ne sjećam zašto se to, spletom nekih okolnosti, ona je sa svojom drugaricom u njenom stanu živela, ja sam tražila svoju cimerku, prvo iz Valjeva, kasnije mi je Nataša postala cimerka, Nataša Ninković. Kako je bila cimerka Ninkovića? Divna, divna. Dobro.
Čekaj, karakter Trebinje, karakteri Trebinje, Valjevo, se slažu tu? Slažu se. Inače, ta klasa moja bila vrlo zanimljiva i jako, pre svega u startu posebna po tome što smo svi bili iz provincije. To je magična klasa, tako je zove. Da, lepo je kad tako kažu. Znači, prvo nam je to bilo zajedničko što je... Čekaj, ti iz Valjeva, Nataša Ninković i Trebinja, Sergej Trifunović Užice, Vojin Ćetković Kruševac, Boris Pingović Sremska Mitrovica, Danijela Ugrenović Niš, Danijela Kuzmanović Sisak. I Karolina Cimeša, ona se ne bavi glumom, ona je dugo živjela u Nemačkoj i onda se pred sam fakultet doselila u Beograd. Tako da ni ona nije bila iz Beograda. Eto, i to je ta klasa. I onda smo imali zajedničke muke. Vada smo zato i bili toliko vezani. A koje su to muke, evo, gledalci koji ne znaju? Čak i danas nisu. Studenti nemaju tu vrstu muke koju smo imali mi krajem 80. ili kad je počeo građanski rat ili kad su bile sankcije. Ma, bile su strašne muke tih 90-ih, ali ja stvarno ne pamtim to doba po tome. Vada iz perspektive mladog čoveka to sve drugačije izgleda i iz perspektive studenta koji studira glumu. Mi smo potpuno bili zatvoreni na akademiji od ujutro od 9 uveče do 9. Van sveta. I ja se sećam da nam je profesor Vladimir Jeftović nama govorio da je to jedna oaza u kojoj mi živimo i to jeste tako bilo. Naravno da smo imali svest šta se dešava, učestvovali u demonstracijama i sve, ali nekako u tim godinama to lako, ne misliš toliko i lako prođeš. Ide onako stihijski, nosi neku energiju kakvu samo mladost nosi. To tako ide, tu se ne razmišlja mnogo, ne uči se o tome, ništa to nije sa nekom namerom, osim intuitivno kreneš u to. I ja stvarno te godine pamtim kao jedno od najlepših perioda u mom životu. Baš vreme studiranja. Nataša Ninković i Sergej Trifunović, oni su bili buntovnici na klasi, a ti si bila? Jesu. Ja sam bila štreber. Štreber, a? Pa ja sam sa Nebojšom Glogovac iz Pančeva, da. Da, on iz Pančeva, jeste. Nebojša, ja i Danijela Ugrenović smo bili najstariji. Ja sam nekako, Nataša je 3 godine mlađa od mene, znači ona je došla direkt. I u tim godinama, 21 godina i 18, tu ima razlike. Ja sam bila zrelija, bila sam onako stabilnija nekako. Ma ima i sad, ona još nema 40. Da, ja o sad sam otkrila njene godine. Bila sam zrelija i onako bila sam... Štreber u nekom lepom smislu. Jesam, inače sam odgovorna, vredna i tako sam bila i na akademiji. Sergej me zvao tetka. Tako te je zvao. Zvao me tetka jer me slušao. Ajde, kada ova kaže, ajde, dobro. Radit ćemo tako. I negdje ti prorekao ovo. Da, da je Sergej kriv. Kome je palo na pamet da igraš majku ranjenom orlu i sad? Šotri? Šotri. Pa kako? Ne znam, pitajte Šotru. Pa ti ikad objasnio čovek? Ne, dobro, u ranjenom orlu je to bila tetka. Jeste, dobro. A tetka može biti starija i 10 godina. Dobro. Što ja jesam realno starija od Bobe. I onda se Šotra imao jedan, mene su nazvali, rekli su mi da igram majku, ali mi nisu rekli čiju majku. Ja znajući da Boba igra... Zovem Bobu i kažem, Bobo, šta to ima za mene, ja treba da igram majku nečiju. I Boba počinje da se meni kaže, igraš moju majku, nisu smeli da ti kažu. Ona se pitala zašto i rekli ste mi da je Šotar rekao da se njemu jako sviđa kako funkcionišu naše energije na ekranu. I ako sam mogla tetku da igram, mogu i majku i da će to jedna uslovnost koju publika može da prihvati i tako je to prošlo. Jeste, prihvatili smo te. Evo, niko mi ne kaže nešto kao jao, strašno. Kažu što si mlađa i tako, ali... Onako, doživljavaju me ko majku, Bobinu. Bobinu. Danas je katolički Božić, svima koji slave katolički Božić u ime RTS-a i emisije Balkanskom ulicom. Ja čestitam ovaj praznik, a možda je vreme i zbog katoličkog Božića i zbog tvoje omiljene pesme koju voliš da čuješ u kafani i s obzirom na priču o Valjevu i mladosti da čujemo tvoj izbor. Hoćeš sad? Hoću, kako da ne. Poklanjala si, al si krala, i nevrna si bila ti. Ne suviše mi nisi dala, o mladosti, o mladosti moja. Što
je falo. Ta ljubav jadna, kratki sni. Za uspomene, to je malo. O mladosti, mladosti. Hvala puno. A čemu misliš kad slušaš ovu pesmu? Pa sad stvarno mislim o mladosti. No, ja sam... Ne, mladosti. Ne, naravno, nego ovaj, ja od uvek volim ovu pesmu. Stvarno mi je jedna najdraža pesma. I skoro sam razmišljala koliko kao mlada, u suštini nisam znala o čemu se radi u toj pesmi, ali sam je negde osjećala, naravno, ovaj, a kako sad se u svakom stihu nađem. I posebno mi je ovo na još prepu nade šta da radim, na pola puta. Sad smo mi. Da. A jutro već su drugi mladi. To nije tačan stih. A meni je... Tako da to baš razumem. Ovaj stih, pa s Bogom budi bolja sa drugim. Da. Jer to je ništa što ja gubim. I tako dalje, tako. Divna pesma, stvarno. Jeste. To je božanstven pesnik. Što si govorila na prijemnom? Govorila sam pesmu Oskara da viča deda je umra. Uh-huh. Nije mnogo poznata pesma, jako je lepa, jako je emotivna. Uh-huh. Nisi neko ljubavno? Ne, nisam. Dede je umro i ne znam, to je onako... Ja mislim, ako... Mislim da sam zbog te pesme primljena. Uh-huh. Nisu mi ni drugi zadati bili loši, ali primljena sam zbog toga. A ja moram svima onima koji te isključivo gledaju serijama, kako igraš majke i tetke, da preporučim moju omiljenu predstavu, noju sa repertoara, i tvoja. I moju omiljenu. Kako te veš zove? Mali bračni zločin. Ti i jedan još moj omiljeni glumac Boris Vinković, maestralni, i tu je Danijela da vam kažem. Potpuno jedna zavodnica, fatalna. Širi erotiku po sceni. Dakle, Šotra nikada ne bi uzeo da igra u serijama. Hvala, kakva divna reklama za predstavu. Pa jeste tako. Jeste, jeste, to je ovaj... Stvarno moja omiljena predstava. Ne samo što je nova i... Uvijek sam imala problem kad me pitaju koja je tvoja omiljena predstava. Uh-huh. I stvarno se predstave vole, vole se uloge. Uh-huh. Ja bar funkcionišem, uh-huh, mislim i 90% glumaca. Voliš svoje uloge. Čak i one koje nisi uradio savršeno, nekako i vezuješ se za njih i voliš ih. E sad, posle te predstave, ja stvarno, ovaj, eto, mogu da odgovorim na to pitanje koje mi je ovaj, najdraža predstava, jest Mali bračni zločini. Nekako se desila u pravom trenutku, sa pravim partnerom i rediteljem, uh-huh, božanstven tekst i u nekom pravom vremenu i u mojoj glumačkoj nekoj zrelosti koja je neophodna baš za tu predstavu. Jesi zagledala svoj brak malo analitičnije raditi tu predstavu? Nije bilo moguće raditi tu predstavu, a intenzivno ne razmišljati o sopstvenom braku. Uh-huh. Ove, bez obzira što se ne podudaraju sad oni koji su vidjeli ili koji će videti. Međutim, svako može da se prepozna. Svako, uh-huh, koji je u braku, ne samo u braku, uopšte koji je u vezi muškarac i žena, jedna veza između muškarca i žene, apsolutno svi mogu da se prepoznaju, makar u jednom trenutku, i to nekako i jesu reakcije. Ja to osjećam, ja i Boris i ja to osjećamo iz reakcija publike. Ti si 15 godina u ljubavi sa Vladimirom. Jest, kao i u Malim bračnim zločinima. 15 godina. Da, meni se, baš mi se podudarilo. Se njemu sviđa presto. Sviđa mu. Dobro je. Pre nego što si srela Vladimira, si bila za ljubljive prirode? Ne, nešto mnogo. Mislim, naravno da sam se zaljubljivala, ali nisam, nije mi u prirodi da sam nešto, baš ne bih za sebe rekla da sam zaljubljive prirode. A kad si njega ugledala, se sećaš tog momenta? Sećam se, naravno. O čemu je bio? Bio, pošto je bila zima, kako si me sada uhvatila. Zato što razmišljam, kad sam ga prvi put videla, to je bilo 2 godine pre nego što ću se s njim baš upoznati. Da, baš onako upoznati. Upoznati.
Trela sam ga u Narodnom pozorištu, sedala sam sa njegovom sestrom i on je nešto došao po dogovoru sa njom i ona je rekla, ovo je moj brat, ja sam stvarno bila fascinirana. I isključivo kako izgleda. Ništa o njemu nisam znala, samo sam onako... Sve žene su tih dana pričala o njemu, tih godina u stvari. Jel da, eto. I ništa, onda prošlo je dve godine i negde, eto, opet taj Boris Pingović kumovao svemu tome. Na neki način, tako što je rekao da ide da se vidi s njim, moja reakcija je bila vrlo onako, a s njim, pozdravi ga mnogo, dve godine kasnije. I posle 5 dana smo svi zajedno izašli, to je bio 13. decembar, petak 13. pre 15 godina i tako je tad krenulo i evo do ovog decembra 13. I 13. ti je srećan broj, to sam već vidjela u štampi da si pričala o tome, ali stvarno je... Stvarno jeste, eto, to je bilo petak 13. onda smo se mi 6 mjeseci kasnije također na petak 13. venčali i to smo hteli. A onda nam se nekih 9 godina kasnije rodila čerka na petak 13. prva čerka Marta. A onda smo posle dugo godina ušli u naš zajednički stan i na stanu je pisao broj 13. Savršeno. Tako da je stvarno, nama je to srećan broj. Savršeno. Ajde vidimo malo neke inserte. Šta je? Ovo je Selo Gori. Aha. Selo Gori je Baba sa Češće. Tražite nekog? Vi ste Radojka. Ju, odakle vi znate moje ime? Ne sećam se da smo nas dve zajedno čuvale ovce. A pričao mi je Radašin, sve o vama. Jedino što vi ne svirate harmoniku. A kakve veze ima harmonika? A pa sećate se vaše imenjakinja, Radojka Živković, čuvena harmonikašica. A jok, more, kaka crna harmonika. Ja sviram u duduče. Izvolite, uđite, raskomotite se, akomodirajte se. Ovdje sam trudna sa drugom čerkom. To si bila trudna? Da, ovdje sam već 4. mjesec. Evo, vidiš. Izvolite. Bože... Njiga. Služba, gospođo, služba. Mora se. Gospodine poručniče, sablja vam lepše stoji. Na sablju što sam dobio sad se traži ovo je 20. vek. Kad stignete ovoliko? Noću. Kad svi polegaju. Gospođice Nado, traži vas jedna gospođa. Izvolite, uđite. Hvala. Gospođice Nado, ne prepoznajete me. Čekajte da se setim. Stvarno ste mi poznati, ali ne mogu. Ruža Aleksić, vaša komšika iz doba okupacije. Gospa Ružo, pa je li moguće da ste to vi? Pa, Bože, koliko je vremena prošlo. Pa, evo, da, smete neke kada morate ovakve stvari da... Kako da ne? Sami sebi, ja? Kako da ne? Ja ne biste me na ulici poznali. Vi odlično izgledate, a uvek bih vas poznala po tim vašim očima. Ajte, ajte, sedite, gospa Ružo, sedite. Što mi je drago što vas vidim. Gato, donesi slatko i kafu. Slatko i kafu. Jeste to je tvoje kuće služilo, da, slatko i kafu? Da, obavezno. Da. Da vas pitam nešto, Ujko. I lep običaj koji smo zaboravili. Da se prebrojavate. Koliko vi tačno imate tih para? Ali iskreno i precizno, molim vas, bez friziranja. Snajka, ti prema što uđeš u moju sobu, trebalo bi da kucaš. Kad kucam, vi ne čujete. Da. Mogu da kucam do sutra, ne čujete dobro, jedino da udaram nogom o vrata. Pa mogao sam da se preslačim, mogao sam da budem go. Pa još jedino ovde niste striptiz izveli. Ha? Preživela bih i taj prizor. Pa ovam je novac. Idi banke i dvobanke, sve sića. A šta ti to tražiš? Gledam koliko ima. Kad igraš sa bardovima teatra, evo sa Berčakom, ili imaš neka tremu? Pa nemam tremu, imam ogromno uzbuđenje. I kad sam s njim prvi kader morala da snimim ovde, to... Ja stvarno smatram Aleksandra Berčaka našim najvećim živim glumcem. Najvećim? Da, filmskim. Meni je žao mnogo što više odavno ne igra u pozorištu, ali ja ga smatram najvećim i ogromno sam uzbuđenje imala, pa moguće u stvari i neku vrstu treme, ali on je
božanstven partner i kolega. I mi imamo i predpriču, on je čitavu moju klasu primio odmah posle treće godine kao stipendiste u Narodno pozorište. I bio nam je upravnik. Kada to bi Ukrućena gora? Da, 93. I nas su zvali Berčekove bebe. I to on često spomene. Imao je novinarski san za narednu 2012. godinu, da je da konačno, posle 10 godina, uspem da dovedem Acu Berčeka ovde u Balkansku ulicu. Ja ću mu reći da je divno ovde, da je lepa atmosfera ovde. Uvećavao mi je, uvek se negde predomisli. Ajde, možda mi bude štalije. Da, moguće, volela bih. A reci mi, u to doba studiranja i tako dalje, Novi Grad, šta si u stvari ti želela? Šta ti je negde bilo kao, e sad ja studiram, pa ću jednog dana, ne znam, kupiti stan, imati muža, šta si želela? Biti u Narodnom pozorištu, šta si zaista želela? Želela sam naravno da mi karijera ide burno, da bude prepuna divnih uloga i filmskih i televizijskih i pozorišnih. I naravno da sam uvek sebe videla u budućnosti sa porodicom i sa decom. I to mi jesu bila dva sna. I naravno nije išlo sve kako sam baš ja htela. Do svega sam došla, ali strpljivo i polako. Prošlo je 20 godina, pa se sve to nekako lepo zaokružilo. A ti strpljivost inače karakterna osobina, da te život tako naučio, jeste? Mislim da mi je to Bog dao u startu. I u suštini sam ja vrlo zahvalna na tome, zato što mislim da važno je biti strpljiv, posebno u mom poslu. Biti strpljiv i verovati da će doći to nešto što želiš, u stvari verovati u sebe. To je mnogo važno u mom poslu, da bi ostao normalan, da bi izdržao razne iskušenja. Ja nekako sklona sam stvarno da kažem da imam taj dar. Negde mi je to dato u startu. A sada kada svi plaše tom strašnom 2012. godinom, kako ti reaguješ, ne znam, kada je reč o poslu, bilo kao majka? Pa, kao majka, u kontekstu posla ne razmišljam o tome, ali kao roditelj razmišljam. Uznemirim se, jer ako ta velika kriza znači odsustvo novca i određenih mogućnosti i svega onoga što bih ja volela da pružim svoje deci, uznemirim se, ali ne provodim vreme sad intenzivno razmišljajući o tome, jer mislim da je uzaludno, da malo šta ja mogu da učinim na tom planu i onda pomislim na to, otresem te misli i guram dalje. Kako svi, tako ću i ja, snaći ćemo se. I sad recimo, ne daj Bože, u maju bude velika kriza i tebi ponuda neku ulogu koja je ispod bilo kog tvog nivoa, šta radiš? Prihvataš? Nisam sigurna. Ne volim o tome da razmišljam, stvarno nisam sigurna. Bar se nadam da, a eto, ako ništa u maju, neću biti u toj situaciji da prihvatim to. Imaću neke zalike. Već sledeći moja, ne znam, vidjet ćemo se prišati. Ajde da vidimo još jedan insert. A ko je sledeći? Olga mora u selo. Neću i tako. Jao, koliko si odrela godina? To je 97. Da, i na Kera i na lovačku pušku. I šta si mislio? To je druga drama u životu. Prva drama? Druga. Druga? A evo mi se Boris. Majstor. Jao, ovde si bre mnogo mlad. I to je neka 97. osma ili... To smo Nataša, Boris i ja igrali. Da, Kresi se ne osjeća najbolje, znate, ovih proteklih nekoliko dana bili su nam, možete i zamisliti, da. Ja ono je otišla sada malo da se prošeta, samo znate, ja ne mogu odavde nikad. Kad bih htjela da nosim mobilni, ja bih mogao da je pozovem, međutim, ne, to neće. Samo zna da dolazite. A možda bih mogla da upoznam gospodina Kozaženka? Da blago moja i zaovit. Šta je sve našao? Bravo. Šta je ovo? Izvezem do sad, treba da vidiš. Maksim Crnojević. Aha. Fileta. To je ovo. To Markov lik nije. Ja vidim samo Maksima. Maksima. Dakle, Maksim, ovo je. Voliš da igraš klasiku? Vratovljev treba za pasku. Voliš da igraš klasiku? Volim, kako da ne. Volim, jako. Ubitu mu krvnika, Maksima! Sve je jedno to! Jedno to! Sve je jedno to! Pokojni Marko, moj dični muž! Tvoj na sramotu, brat! Sve jedno, on i Maksim!
Ovo je Danijela Brenović, da. Ovo je moja klasija. O Martimu živi još i brat. U sebi ti je poginuo! Pa u sramoti živa si još ti. U očima ti strasti gledaju. Za čime gineš onoga i vidiš? Obnevidala si za sav drugi sve. Neku li tako. Gospodo policajci, da li se možete... Stižu dolari. Što? Stižu dolari. Aha. Ja sam ušla. Ja. Još odavno. Izvolite. Hoćete da čujete zašto sam ušla? Slušam vas. Kome sluša? Nikome ne sluša. Čitate neke knjige. Ovo su, gospođo, izmene i dopune propisa o privođenju, gonjenju i hvatanju. I sad ste našli da ih čitate. Pa vidite, juče su izašla, a ja danas, da ne bi povredio neko ljudsko pravo, moram da se upoznam sa njima. A što je sa mojim ljudskim pravom? Ovde se čujem, tamo neko izvinjavate, a ja sam morala da bežim iz kafane. Imamo krađu, gospođo, ajde budite konkretni. Vapila sam i molila da neko dođe i spasi me, a vi me šaljete u bračno savjetovalište. Ja? Morala sam lično da dođem i da potegnem čak iz kafane. A da niste vi malo potegli u samoj kafani? Ne, gospodine, ja sam u kafani napastvovana, ako baš hoćete da znate. A ovde sam došla po pomoć, a ne da me vređate. E, a da te pitam, kada RTS počinje emitovanje nove TV serije, onda je 3 miliona ljudi zakucano ispred TV-a. Jel i ti sediš sa svojom porodicom i čekaš tu prvu epizodu? Tu prvu da, ako nemam predstavu, što se često desi. Ali evo, te prve ja više nijednu nisam pogledala subotom, uveč imala sam predstave. Zbog toga, ali kad god mogu pogledam reprisu. Naravno da mi je stalo, posebno tu prvu da vidim kako će to da izgleda, kako ovaj. I baš sa porodicom, da. I volim taj trenutak prosto, onako. Da, to je baš. Lepo je. A na premijeru u pozorište koga obavezno zoveš? Vladimira. Dobro, može. Zovem sestru, Minu, koja ne voli baš mnogo. Ona prosto je prava ona pozorišna publika i naučila je da je, da su reprize uvek bolje od te premijere. Tačno. Mama i tata, dok je tata bio živ, mama i tata su uvek dolazili. Sad mama obično čuva decu, pa preskoči to, ali dođe na predpremijeru. I uvek, nemamo mi toliko karata za premijeru, nažalost, ali naravno Boris Spingović i Nataša Ninković. Njih zoveš. Moraju, oni su mi. I kada te Boris i Nataša, recimo, kritikuju? Kritikujte nekada, tako? Naravno, pa kako da ne. Pa to mi je najvažnija kritika, stvarno. I kako ti to poznaš? Dođe ti da zaplačeš ili... Ne. Nikada? Lako, prosto ovaj... Mi se poprilično hvalimo međusobno. Ne, šalim se ovaj, ali mnogo mi, naravno, najbitnije mi je šta misle ovaj, od kolega Boris i Nataša. Naravno, Vladimir, on me, mnogo me dobro poznaje i vidi sve i tako. I njegovu kritiku najteže podnosiš? Pa ne znam da li je najteže, ali mi je važna. Važna mi je ovaj... Nekad se i branim. A stvarno najlepše ako ti muže, taj koga voliš, govori ako si bila divna, fenomenalna. Pa mada mi često kaže ovaj, pošto ne znam da mu je taktika ili... Nema, ako je taktika, svaka mu čas. 15 godina zajedništva vredi taktike. Jeste, ovaj... Mali je krug ljudi do čijeg mi je mišljenja. Došlo je tako, svelo se na mali krug ljudi do čijeg mi je mišljenja. Zaista, zaista stalo. I mnogo mi je važno šta ja mislim. Naučila sam sebe bar sam se jako trudila da sebe objektivno sagledam i negde duboko pred sobom. Pa znam to i priznam to sebi i naravno i tekako priznam i trudim se da popravim bar to u pozorištu u ovaj. A ne uložiš ono ja napravit ću ponovo istu grešku? Pa ne, treba, ne, radiš na sebi i trudiš se da ne napraviš, ali verujem sebi. Čak i kad mi kažu ljudi, odlična si, a ja znam da nisam, ja verujem sebi. Neki moj osjećaj je jako važan. Čekaj, ti izgovorila rečenicu, jednog dana bit ću glumica, kao što sve devojčice u jednom periodu izgovore? Pa više balerine. Za sad su balerina faza. Proći će ih, nadam se. Poslije toga ide faza pevačice, tako da te upoznali. Dobro. Ali nema veze šta da se... Proći će i to. Radi. Reci mi, postoji nešto što ti nedostaje u životu, baš ti? Sve vreme nekako ti nedostaje. Pa ne, nedostaju mi neki ljudi. Kojih više nema. Eto, samo oni. A zaista ima stvari koje sanjam i koje želim, ali njih čekam i uživam i u tim snovima. A šta baš tako sanjaš? Pa neću da vam kažem. A molim te, reci mi. Sanjam neke vezano za posao i neke
lepe uloge, neću uopšte reći koje su. Nemoj, dobro. Sanjam, pa... Ma ne mogu da vam otkrijem sve te snove, jer onda nisu više samo moji. A ste vezani za deca, ono kad napolje 18, naravno, pa naravno, kada mislim, o tome mnogo razmišljam i tako maštam. I nekad pomislim, Bože, kako li će izgledati, šta će raditi, kakve će biti. Naravno, mislim da o tome svaka majka razmišlja. To je lepo. Ali sanjam da budu dobre, da budem ponosna na njih. O tome sanjam. To želim u stvari ja. Si stroga? Nisam, baš nisam. Izvaljiva nisi stroga, pa nemoguće. Nisam, nekako to prepuštam ocu, on se ljuti zbog toga, ali ja, kaže, ja sam više sa njima i onda ne mogu, moraju imati jedan autoritet i najčešće je to otac, zato što manje je i nekako je normalno, čini mi se, posebno za žensku decu. Baš sam ja tako prošla to i meni je bilo dobro u tome, pa ja to želim i svoje deci. Verovatno zbog toga. A reci mi, gledala si Balkansku, pa znaš za to redovno pitanje, trenutak sreće koji te obeležio život, je postoji jedan takav, najveći? Mislim, naravno, rađenje mojih ćerki je trenutak koji je samo počeo jedan najlepši period u mom životu. To je svakako njih dve kad su došle na svet. To je sigurno. Bilo je lepih trenutaka, ali to je nešto što je teško je to opisati. To valjda samo svaka majka zna šta počne sa decom. Neki period koji je najlepši. A tuge? Kad sam izgubila tatu. To je nešto što je najteži trenutak u mom životu. Jesi bila tatina mezimica? Jes. Bila sam jako vezana za tatu, a on je u jednom danu se sve desilo. Nije nikad bio bolestan, bio je veliki, zdravi, snažni tata. Kakav treba da bude tata? Kakav treba da bude tata. Čiju sliku nosiš u novčaniku? To je jedno od smiješnih pitanja u ovoj emisiji, ali ja vaš volim pitanje. Nećete verovati, deca. Da. Da, ne nosim ih na vidno mesto, ali su definitivno jesu u novčaniku i Marta i Petra. I jedna divna slika sa venčanja mog i Vladinog, s tim što se Vlada vidi, ja sam okrenuta ka njemu, leđima. Aha. Mnogo lepa fotka. Eto, to nosim. A čekaj, svadba bila sada, svadba? Svadba, svadba. Ono, sve muzika, piće, pijaniši. Da, da, u restoranu Ušće, na Ušiću. A je mlada bila na stolici, stolo ili bila dostojanstvena? Nisam, tog puta ipak nisam bila na stolu, ali sam bila na podijumu sve vreme. Da. Na plesačkom podijumu. To voliš. I igrala se, da, mnogo volim da igram. A u kafani kada cijelo umeš, onda naročeš alkohol, zakitiš muziku? Umem, kako da ne. Sve? Da, neki ti muziku nekako nisu bila u nekim takvim situacijama, ali... Vada to muškarac pored mene radi. Aha, pametno. Ali volim da se veselim u kafani. Volim da sedim. Volim kafane. Mnogo više nego restorane i kafiće. Ja od uvijek sam volela kafane. Pametno. To je tako igra majke i tetke. Vidite kada se ja razutila. Što trebamo da samo jednu sliku? Jednu sliku, da. A imaš neki porok? Pušim. Pušiš. Kad ćeš da prestaneš? Planiram, stvarno planiram, sad javno izgovaram, ali ne znam kad, nisam još odredila datum, ni godinu nisam odredila, ali planiram. I pitanje koje postavljam svim svojim gošćama koji su tu negde moja generacija, pa sigurno ću pitati i Natašu Ninković, jel imaš plan kako da večito ostaneš mlada? Da se što više smem, kao i do sad. Eto, to mi je plan, da se što više smem u budućnosti, da imam razloga za to. A onda ću biti i mlada. Da tako bi završimo emisiju. Može. Hvala. Ajmo. Hvala tebi puno.